Ćao drugari, dobrodošli u Medinu školicu. Moje ime je Meda Bob i za danas sam vam pripremio jednu kratku lekciju iz predmeta koji se zove srpski jezik i kultura izražavanja. Ne brinite, nije ništa strašno. Zajedno ćemo naučiti pravilno izražavanje i lepo ponašanje. Pa da počnemo! Danas ćemo početi sa prvom lekcijom iz srpskog jezika. Za početak ćemo naučiti da se predstavimo kao i kada i kojim rečima pozdravljamo ljude oko nas. Na primjer, zdravo, ja sam Meda Bob, a kako se ti zoveš? Zdravo Medo, ja sam Maja. Zdravo Majo, drago mi je što smo se upoznali. Dakle, deco, kada upoznajete nove ljude, uvek ih pozdravite i predstavite se svojim imenom i upitajte ih kako se oni zovu. Time pokazujete poštovanje i zainteresovanost prema toj osobi. Ukoliko je osoba sa kojom se upoznaješ starija od tebe, uvek upotrebljavate izraz vi umjesto ti. Upotrebom izraza vi pokazujete lepo vaspitanje i poštovanje prema starijima od vas, ali ukoliko je osoba vašeg uzrasta ili mlađa, uvek možete upotrebiti reč ti. Da vidimo kako to zvuči na primjeru za starije osobe. Dobar dan, teta Nado, kako ste vi danas? A kako zvuči kada je neko vašeg uzrasta ili mlađi? Zdravo Nikola, kako si ti danas? Dobro, sada kada smo to naučili, vreme je da pređemo na pozdravljanje. Kada i na koji način pozdravljamo osobe koje se nalaze oko nas? Ujutro ćemo pozdraviti sa dobro jutro. Preko dana ljude pozdravljamo sa dobar dan. Kada sunce zađe i padne veče, mi ćemo reći dobro veče. Kada krenemo na spavanje, poželit ćemo ljudima oko sebe laku noć. Ukoliko odlazite od osobe sa kojom ste, deco, razgovarali, zapamtite, uvek kažete doviđenja. Zapamtite, deco, kada se vi lepo ponašate i ophodite prema drugim ljudima, i drugi ljudi će vam uzvratiti lepim ponašanjem. U razgovoru uvek trebate biti ljubazni i prema mlađima i prema starijima i ophoditi se sa poštovanjem. Današnji zadatak će biti da sa svojim ukućanima, porodicom i prijateljima pravilno koristite reči pozdravljanja koje smo danas naučili i da svoje znanje prenesete i svojim drugarima. Nadam se da ste uživali u današnjoj lekciji. Vidimo se uskoro sa još boljim i zanimljivijim lekcijama iz srpskog jezika. A vi, dečice, ostanite dobri, pametni i poslušni. Doviđenja!